Da kažem, da. Da vas pitam da kažem. Pošto danas loše vreme, kiša, pada, trenutak smo tu u kuću, ja i moja supruga, mi te dokaz, tu gledamo malo televizor, tu sedim, gledam kući, pijem. Pošto loše vreme danas, ladno, kiša, pada, eto sam rešio da budem kući danas, da pijem, da uživam i da lepo se farbam posle, da, pošto nisam se farbao, već mesec i po dana skoro. Trenutak što sam htio da kažem danas, nisam mogu da izađem u centar da svijam, vidite dokaz da imam trabuk tu. Nisam mogu da svijam, pošto loše vreme danas, kiša. Trenutak bivam tu u kući smo, ja i moja žena, gledamo televizor malo, zeznamo se, zajebavamo se, pijem, atmosfera pravim. Farbat ću se posle, vidite da dokaz, ima da vidite dokaz, da, ali sutra je ko lepo vreme, sutra je nedelja, da, pošto je danas bilo subota, sutra nedelja, ako bude lepo vreme, samo da ne bude kod danas, što je bilo ladno, kiša, pada, ono, pa ne mogu opet da izađem da sviram, mislim, u centar, vidite, dokaz da svaki dan da izađem tamo sviram za neki dinar, mislim i da snimam, dokačem, pošto pratite Adu Loka, to znači normalno. Sutra ako je lepo vreme, izaću malo u centar da sviram, da se zajebavam. E tu, znači spavamo ja i moja žena. Tu sedim kući, zajebavam se, pijem. Pa su mnogo ljudi su rekli da spavamo negde, ne znam gde, gde. Ali neću to spominjem. Pošto to se vidi šta ja pričam, to je istina. Vidite dokaz gde živi Adu Loka sad. I moja žena Hrvatika Osijek. Vidite dokaz da tu televizor gleda plazma. Vidite dokaz? Dobro, nije taj neki televizor ono baš veliki, to je srednja. A to sam platio već 22.000, da. I ovo što sam htio da kažem, veliki pozdrav za sve fanove od Adulja Loka, to znaju svi. Svi kušen da ruva, avde bosi. Veliki pozdrav za sve fanove, avde bosi. Adulja Loka. Šta ti kažeš u ovoj glavu? Šta je smešno? Reci sad, reci si. Reci si. Šta kažeš? Šta, dobro je ispalo. Šta je dobro ispalo? Pa farba je dobro ispala. Dobro ispalo? Meni se sviđa. Ozbiljno. Sam sutra ću se šišati, to je to. Idemo ujutro. Veliki pozdrav za sve fanove. Pa sam trenutak kući. Vidite dokaz gde sam, gde živim. Farbamo žena, žena na farbala. E, ja gledaj kako pijem. Gledaj, vidit, toliko se. 2, 4, 6, 8. To je malo. A popio... Dobro, koliko si ti danas još pio? To je sam za večeras. Ja mislim da popio sam, da ne lažem. Pošto znaju svi fanali koliko Adu Loka pije, ja mislim da sam popio i ono 20 komada i nešto, 25 skoro. Samo ove. Ovo je dokaz što gledate, što vidite. Nemojte da gledate što sam u boksicu. Pa ja ni ne snimam tebe dole. Pa ne snimam. Samo do pola. Pošto sam ja u boksicu, možeš i da vidiš dole, da staviš sobano. Stavi dole. Ja sam u boksicu, pošto sad sam trenutak izašao iz kupatile. Kad se ne farbaju, tako? Da. Morao sam da idem. Da perem glavu, istuširam se lepo i tu lepo gledam, eto, film tamo, neki sranac. Sranac neki film, nemam pojma. Engleski film. I ovo što sam htio da kažem svima, kad sad pričam istinu, pošto Adul kad priča, ja sam dobar. Kad se nerviram, ja sam lud, to znači svi normalno. Trenutaka, ali, hvala Bogu, imam pivo, pijem. Većina ljudi što su mislili da je spavao do Loka i njegova supruga, Ana Hrvatika Osijek, to nije istina. I fanovi, gledajte dokaz šta priča Adu Loka. Nemojte, molim vas, Adu Loka, spomenuje vas, ja vas volim. Znam da i vi mene volite. Većine ljudi pišeju da Ana Hrvatika
zbog nje da nisam htio da se vratim u kafe zale, to nije istina. Nije istina. Lepa atmosfera, početak, ono sve. A posle, katastrofa. Zašto? Od kada je došla Ana Hrvatica u kafe zale? Zbog mene? Taj, to je tačno? Ja sam zbog tebe došla. Da. A to nije bila atmosfera, zbog ja. Zbog Ane, već pa znači. Pa nisi zbog mene. Nije. Nema šanse to. Nego mene i pre. Kažem istinu. Da znaju svi fanovi. Da i mene isto maltretirali. Mislim, Dule, kažem istinu, udara me. Šta malo ponekad ono zbog pesme, kad je izašla prva pesma, moja normalno, to zna i svi, kaže nemoj to da pevaš, no, ok, udara me šamar, no, tamo vamo. Pogušu isto, to mu je isto i sve dok njegova sestra i ona. Ja sam rekao, ne, tako sine, da to radiš, pokojni Ilija, Bog sam bio živ. Ja sam njemu rekao ovako, sine, on mene, pokojni Ilija, Bog sam rekao, sine, izađi. Što te da maltretira, kaže, ti nisi ide tako da, mislim, imam 33 godine, nemam 33, nego 32 imam. Rekao, on stari od mene godinu, dva, ovaj, to maltretira. Šta sam htio da kažem, to nisam želio ja, ko prvo. Imam brata rođen u Kosovsku Mitrovicu, Muhamed se zove, moj buraza rođen. Dva braća sam, dva brata i četiri sese, šest. Ja za mog brata ne pričam, znači, 13 godina ima skoro, 13 godina, ne pričam s njega. Ja mogu razvoj istinu, pričam. Ja bih rekao svima, pozdrav za sve fanove, da to nije istina zbog Ane, da ja nisam htio da se vratim kape zale, tamo, ili da se vratim, nemam šta da pričam. Nego ja sam rekao od 20 grada. Kraljevo, Kragovac, Vrbac, Bačka Topola, Aleksinac, Sombor, Subotica, mi 20 grada smo bili, ja ne mogu da pamtim sa te 20 grada, da još brojem. Vrbac, svugde smo bili. Niš, Kruševac, Kraljevo, Kragujevac, svugde smo živjeli. Nego ne, nisam ja htio da se vratim. Pošto, da sam se vratio ja, kad smo bili ja i moja supruga u Indiju. Kad su nas tražili? Ne, kad smo bili u Indiju. Fan sam slikao sa mnom, dao mi Abdur, kaže Loka, znam da tražiš podrese, ne znam sliko kako da. Tražim, on se stikao sam, ja sam od nekog telefona, njegov telefona sa simo tamo. Oni su bili, danas traži, u Inđu, Dule, Miloš i oca. Nego oni su našli tamo nas, došli su u Petroradi, od Petrorada došli u Promenadu. I pričali smo, pričali smo. Ja izašao dole u Promenadu, rekao sam istinu šta je. Nešto se vratim sine i čao. Sine, ja sam ti našao stan, kaže, ne tu gde si bio, nego u centar, kakav centar? A ja rekao sam, ja sam vidio taj snimak, vidio sam snimak. Aj baš da vidim, rekao, odgovara me baš, gde je taj stan, kad sam završio snimak, gde je taj stan? Kad sam je vidio taj stan po konji, gde je bio Ilija Bokser, ne dole, nego gore on gde je bio, nego dole bila ona pokojna, nek mu je laka zemlja, ta žena što je žila tu, toko postredili su, stavili su zavese, krećili tamo, amo. A ja rekao, nema šanse. Po koja ja da budem tu sa, naprimjer, da pustim moju ženu. Televizora, okej, da se bude, da se ne bavi televizor, da se ne bavi telefonom se. A da ja idem kafe zale posle, da on mene stavi kameru, da ja pričam istinu ovako, ovako, zašto si pobegao od nas, tamo, amo, priču. Ja znam sve priču njihovo, sve znam. Ja sam snimao 3 godine, snimao 3 godine. I ta Đana Đeljana neka, ta smrljiva neka ciganka, što je tamo bila u Krnjaču, tu kuću gde sam ja bio pod kirijom, sam platio sve, ona zapali kuću, zapalila kuću, zapalio krevet, zašto nju nije istero? Dule, zašto nije istero? Zašto? Da kaže, ajde, Fuksu, izađi odavde, šta si ti radi, gle, palio si krevet, zapalio si krevet. Štetu si pravi ovde, to ja sine treba da platim. Zašto nju, Dule i Prsko, ili ne znam ko, nego Čalap, Zale, ili Sik tamo, da ih baci s kuće, da ga te, ne. Nego nisu maltretirali ni Dakića. Okej, okay, ili o boksera, nek mu laka zemlja. Njega, okej, okay, stari,
nego Darkića, zašto nisu? Zašto nisu Armandija? Zašto nisu ovoga, ovoga, ovoga? Emina, ko piloke, on, to su mislili, pa da je moj sin. Emin, onaj mali. Što kaže Žeko? On nije moj sin, ok, nego pričam. On je mali. Zašto nije matretirao? Prckoj dule! Armandija, Darkića, drugostatovog pedera, Miloša, nego Adulja, što samo ja mu pravi atmosferu, to zna i ceo Balkan. Adulovka iz Kosko Mitrice, ovaj nisam šito, nego musliman, Rom. Ja sam pravi atmosferu i niko, Adulja. I ovaj što sam htio da kažem, kad su bili u promenadu, to nije istina, zbog Ane, Hrvatice, da nisam htio da se vratim na nazad. Ne, morali su nekog da okrive to sve. Nije to tačno. Nego ja sam rekao Samo mi znamo što je bilo. Nego ja sam rekao sam da neću se vratiti tamo. Ja sam rekao i Duleta, priču u kameru. Šta je istina, sine? Priču u kameru. Neću se vratiti, čao. Ako treba, ja je moja žena, spavat ću u molnicu, a neću više se vratiti tamo. Ne želim više maltretirati, ne želim više ništa. Hoću moj život, je li tako? Hoću ja jednog dana da imam decu, jednog sina ili čeru, šta da Bog, da imam za Hrvaticu, pošto oni imaju, hvala Bogu, nek mu živi zdravo, i Dolota i Prsak, hoću ja da imam, da će Bog jednog dana. Nek mene pusti na miru, veliki pozdrav za sve fanove, ja pričam istinu šta je, nek pusti mene na miru, e vidite dokaz da živim, ja? Molim vas, Adulaka, to znači normalno, ide gost, to je istina. Pošto je bila atmosfera mnogo tamo, maltretiranje, sve, i men i moj ženu, suprugu. Pošto ja, Adulaka, i Ana Hrvatika Osijek, mi smo u brak godini u 8 mjeseci, to skoro 2 godine skoro. Šta smo mi patili, šta nismo patili, samo Bog zna. Bog zna. Ja bih rekao iskreno sad, za sve fanove, veliki pozdrav, Adulaka vas voli i moja supruga Ana. Vidite dokaz da ja svaki dan sviram tamo u centar. Ko me voli, slika se sa mnom, da 200 dinara za sliku. Ko me voli, baca pare, kad sviram u Tarabuk. Ali ja bih rekao, ovaj snimak, ko gleda, nek gleda i lajkajte za Adulja. YouTube kanal, otvorio sam. Ali, što sam htio da kažem, ovaj Miloš, taj Miloš, da je bio dobar, bila bi Kaja. Snega. Kaja. Ali nije bio dobar.